Ove sezone uzgojila sam veliku količinu edamamea. Edamame je zapravo mlada soja, ali ono što razlikuje ovu sezonu od prethodnih sezona u kojima sam također uzgajala edamame je što sam ga uzgojila iz biosemena koje sam kupila u prodavnici zdrave hrane. Ono što mi je smetalo prethodnih godina jeste što da biste uzgojili edamame potrebno da kupite onu posebnu vrstu edamame soje koja je zaista krupnija i te mahune su krupnije, ali kada bih tu informaciju izbacila sada vama, vi biste svi pohrlili na sajtove, potrošili puno para, a dobili biste u principu isti ukus. Dobili biste krupnije zrno, ali ukus je isti. Upravo o tom ukusu je danas reč. O edamame u kojoj ima ukus kikirikija, u pitanju je nevjerovatna biljka koja se lako uzgaja. Otišla sam u prodavnicu zdrave hrane, kupila sam seme soje iz bio uzgoja koje ima sertifikat da nije genetski modifikovano. Dakle, za vrlo male novce dobila sam ogromnu količinu semena i upravo o tom iskustvu pričam u ovoj epizodi. Dobrodošli u još jednu epizodu. Ja sam Biljka, ovo su naši dragovi i danas govorimo o nečem mnogo lepom. Edamame u bio uzgoju. Ono što se zapravo jede jesu mlada zelena zrna unutra. I sad kada biste i pokušali da očistite ove mahune, to vam ne bi baš sjajno išlo. Zato se ove mahune prvo bare ili peku pa se tek onda čiste. To je zaista velika prednost, zato što ću ih ja sada skinuti. Nemam vremena da se time bavim, ali imam vremena da ih smestim u zamrzivač. Kada kupujete edamame, također kupujete zamrznuti koji se uglavnom nalazi u mahunama. A šta je edamame? Edamame je mlada soja, dakle soja koja se priprema u mahunama i nakon toga se izvlači zrno iz mahuna. To ćemo pokazati na kraju epizode. Dakle, mahuna nije jestiva, ali jeste jestivo mlado zeleno zrno. Dakle, mlada soja jeste edamame. Potrebno je znati u kom trenutku beremo soju i upravo u ovom trenutku snimam epizodu o soji zato što je potrebno da je oberem. Soja sama po sebi kao jedna uzgojna biljka u bašti pokazala je veliku blagodarnost. Kao prvo jako je rodna, a drugo zaista je uzgoj nevjerovatno lak. Mislim da još nisam srela biljku koja uopšte nije zahtjevna kao soja. Edamame se rasprostire čitavom baštom. Imam ga na 6 perma modela, nalazi se u rano prolećnoj zoni pa sve do kraja letnje zone. Sela sam ga od 25. aprila do 20. maja. U pitanju je kultura koja ne podnosi mraz, dakle jednako kao kada sejete pasulj i boranije, tada sejete i soju. Zapravo, ono što vi sejete sve vreme jeste soja. Da biste posejali soju, potrebno je da napravite perma model. Vidite, ovo je soja ispred nas, ali evo ja ću uslikati bilo koji perma model. Ovo je jesenji brzi uzgoj koji usput, da pogledate rezultate, jako dobro napreduje. I to je sasvim dovoljno da uradite bilo koju kombinaciju. Ono gde možete da vidite setvu soje jeste epizoda Suncokret kao nosači visoke branje gde i govorimo o setvi soje. Sada ću vam i izneti koje su prednosti soje sa aspekta baštovanstva. Ovo što vidite ispred mene je dajkon koji je ubačen u podnožju soja, jer želim da mu soja pravi hlad. Ali ono što želim da vidite ispod u podnožju jeste da je ova soja posejana u nadzemni permamodel. Dakle, ovo što vidite ovdje jeste gnezdo. Dakle, isključivo nadzemni permamodel i još jedan zaključak. Uopšte nije bilo zagrtanja senom, niti bilo kakve nadogradnje. Prednost u ovoj uzgojnoj metodi kod soje je što ima vrlo čvrste drške. Vidite kakva su ovo stabla, ovo su jako čvrsta stabla, bukvalno kao da imate neku papriku. Nije potrebno zagrtanje, dodavanje sena. Dakle, ovo je jedina biljka u bašti koju nisam morala da dodajem seno, da ju prilazim uopšte osim da je zalivam. Zaista sam joj zahvalna. Da biste se upustili u uzgoj edamamea, potrebno je dodajte u prodavnicu zdrave hrane i da kupite soju. Dakle, soja je jedno malo zrno koje je smeđe boje, a 100% klijavost je iz te kesice bio soje koju ćete kupiti u prodavnici zdrave hrane.
to vam je ujedno i hrana i seme. Broj 2, napravite permamodel. Permamodel je blagodaran za soju i dovoljno je samo da ubacite seme, već je to odrađeno u jednoj od prethodnih epizoda. I treće, potrebno je na vreme da uberete i pokazat ću vam kada i kako da je spremite. Ono što je ključno kao jedan utisak ovog, pa još jednog eksperimenta, da je ukus isti i da nije potrebno da kupujete neku posebnu soju i da je ukus neverovatan. Nije bez razloga to omiljena japanska grickalica. Ja sam skuvala edamame u slanoj vodi i kao što vidite vrlo se lako izvlače onda zrna, potrebno je samo da ohladite i da izvučete ova zrna. Fantastičnog su ukusa kikirikija, ali to nije jedini način pripreme edamamea. Najbolje je da ga prokuvate 15 minuta u vodi i nakon toga možete da ga zaledite. Zaleđuje se, kao što sam rekla, u ovim mahunama i kada ga odladite možete da pripremite kako god želite. Ali od edamamea možete napraviti glavno jelo, različite vrste namaza, možete da ga jedete kao grickalice. Evo sad smo došli i do grickalice, zato što je ovo zapravo u Japanu grickalica, zdrava grickalica koja ne podiže nivo šećera i dijetalna je. Zapravo je potrebno da ispečete edamame koje ćete posuti solju i samo stavite u usta i izvučete mahunice. Neverovatno je ukusno. Ili vam edamame može biti glavno jelo. Možete ga dodati bilo kom glavnom jelu kao što sam to ja odradila. U salate, supe, rižoto, bilo gde. 2-3 kašike edamamea da obogati obrok. Ono o čemu ne želim da govorim jeste koliko je važno da unesete edamame u svoju ishranu. Zato bih voljela da pretražite na internetu neki od tekstova koji vam govore o nutritivnoj vrednosti edamamea i o tome koliko je zapravo to blagodarna biljka za vaš organizam. Za početak ja ću se zadovoljiti da ima dovoljnu količinu proteina za vegansku ishranu i da je zaista njami. Druga prednost soje jeste, osim što je zaista obilan rod na njoj, možete samo, molim vas, pogledajte kakav je to rod. Jer stavljene su 5 zrna u jednu kućicu, jednako sam sejala kao pasulje i svako ovo stablo je obilno rodilo. Prednost u ovom slučaju nije obilan rod, već uravnoteženo sazrevanje. Znate kolika je to prednost u bašti? Ovo je prva kultura koju uopšte ne morate da prebirete. Jer kad berete grašak, vi prebirete grašak, pa mu prilazite jedno 5 puta dok ga ne oberete. Jednako s pasuljima, jednako s boranijama. Ovo se celo bere. Ovo režete dole u dnu i skidate celo zato što je uravnoteženo sazrela. Neverovatno. To je zaista, rekla bih da samo soja ima tu karakteristiku. Vrlo jednostavno soju čistite u bašti i sve ono što ostaje iza ovih mahuna stavljate odmah na gredici. Evo, pogledajte kako izgleda mlado zrno. Ono što je sa aspekta baštovanstva važno kao treći element, što je u pitanju mahunarka. Dakle, imamo azotofiksatore u korenu. Koren ostaje dalje za uzgoj zahtjevnih kultura i ono što je još važno, kompletno biljno biće soje je bogato azotom, jednako kao grašak. Dakle, kompletnu biljku možete iskoristiti za nadogradnju permamodela, za primjenu tekućih biljnih đubriva na bazi azota. Ovo je edamame sa jednog permamodela, odnosno konkretno tu su bile samo 6 gnjezda. Urod je zaista fantastičan. Ovo ide na ispiranje, barenje, pakovanje. Kompletan materijal sam odmah stavila na gredicu pored. Usput sam ubrala ono što mi je potrebno za današnji obrok. Ima tu svega. Ukoliko ne putujem ka gradu, odnosno ka svojim prijateljima, berem samo ono što mi je potrebno u toku dana, jer na taj način poštujem i vlastiti rad i ovu hranu. Nemojte da bacate hranu koju ste proizveli, zato što je to neka vrsta bahatosti. Sada najvažnija informacija. Za sve vas koji ste dobili signal na platformi i posejali soju, odnosno
edamame, kada se bere edamame. Edamame se bere upravo sada, zato i žurim sa epizodom, čujete cvrčke, znači već pada mrak, upravo sada kada je puno zrno, a mahuna je još uvek zelena. Tada je važno da uberete edamame. Sada ću vam pokazati kako se edamame bere. Edamame se vrlo jednostavno bere. Berete sve. To je velika prednost ove biljke. Dakle, kada želite da uberete edamame, naravno može ostati i do zrelosti, da biste dobili svoje sjeme. Ja ću ostaviti jedan turnus, ali ako želite da je smestite u skladište, u zamrzivač i da je spremite, izražete sve biljke i nakon toga konzervirate dalje. Ovo što vidite u mojoj ruci je samo jedno gnezdo. Pogledajte kakav rod. Nevjerovatno. Za sve baštovanke koje bi trebalo sada da pripreme ovu biljku, odnosno da je smeste u zamrzivač, postoji jedna lepa vest. Nećete čistiti. To je za mene velika prednost. Za neko ko nema vremena da se bavi time, najsrećnija okolnost jeste što se ova biljka ne čisti pre smeštanja u zamrzivač. Naprosto samo makazama izrežete ove mahune, strpate u kese, možete da blanširate ili ne, potpuno je svejedno, i smestite u zamrzivač. Neverovatno, zar ne?